Dragi gledalci, trenutno se nalazimo u prostorijama Islamske zajednice Srbije u Bajrakli džami. Kada bi neko uzeo šestar i napravio razmer od nekih 500 metara i na mapi napravio krug, ovde u okolini našao bi u tom krugu Islamsku zajednicu Srbije, Srpsku pravoslavnu crkvu i Savez jevrijskih opština Srbije. To dosta govori o tome kako bi otprilike trebalo da izgleda srpsko društvo, to je bliskost i zajednica ljudi različitih vera. Moji sagovornici su muftija srbijanski Abdulah Numan i predsjednik sabora Islamske zajednice muftija Muhamed Jusuf Spahić. Dobar dan i hvala vam što ste nas primili u vašem domu. Dobar dan, dobro nam došli. Dobro nam došli. Ako mogu vas, muftiju, prvo da pitam nešto. Izvolite. Ste vi jedan interesantan čovjek kojeg javnost srpska zna ili ne zna dobro. Vi ste Srbin koji je primio islam. Da. A 50 godina kako se to desilo? Jeste, od kada je to bilo 70. godine u Indiji. Znači više od 50 godina. To je bilo u februaru, 22. februara 70. godine u mestu Ađmir. A zašto sam zapamtio to? Zato što mi se ćerka, prvo dete mi se rodilo 22. februara. Pa sad, ako mogu nešto da vas pitam, eto, vi ste, znači, te više od 50 godina musliman. Jes. I sad, ljudi pominju to kao neku promenu vere kod ljudi, kako to ekstremizuje ljude. Za vas niko nikad nije čuo ništa da ste vi neki ekstremni čovjek, niti bilo šta, čak kažu da ste jedna blaga ličnost i dobra osoba. Hvala im na tome. U vreme kada sam ja postao musliman, ekstremizma nije bilo. Da. Nije ga bilo. Bili su ljudi koji su bili vernici, ljudi su išli u crkvu, išli su ovde, je jevrejska opština pored nas. Puno puta smo zajedno bili. Čak smo imali mi na televiziji Pink, smo imali emisiju da je bio pravoslavni sveštenik rabin. I bio sam ja prvo efendija, bio Muhamed, posle toga sam ja nastavio na toj emisiji. Mi smo razgovarali o bilo kakvim problemima koji su postojali u društvu ili konceptima religije i tako. I objašnjavali, to je bilo jako dobro dok je to bilo. E sada, u vreme kada sam ja ovde živeo u Beogradu, stalno, vahabizam nije postojao. Niti su postojale neke struje muslimanske gde su muslimani bili rigidni, tvrdi, gde su imali neko shvatanje vere koje im nije dalo da se duhovno izražavaju. Jedna stvar kod tih naših vahabija je u tome što su oni vrlo, kako bi se reklo, konkretni u svojoj veri. Imaju nekoliko postulata koji su zasnovani na nekoliko hadisa i na nekoliko kuranskih ajeta i oni to guraju svuda gde hoće. I problem je u suživotu. Ljudi koji nisu opsednuti nekom ideologijom, a ideologija se razlikuje od vere, oni imaju problema sa suživotom. Oni imaju problema da žive zajedno sa ljudima koji veruju u Boga, ali je ta vera izražena u obliku druge vere, kao što je, na primjer, hrišćanstvo ili kao što je, na primjer, judeizam. Mi ovde tih problema nikada nismo imali i mi smo uvek se prijateljski osjećali prema našoj okolini. Ovde su dolazili patrijarsi u ovu zgradu. Ja se sećam kad je patrijar German dolazio
muftinog babu da prevozi na prijem zato što šejh Hamdi nije imao kola i patrijarh bi došao i odveo ga i vratio ga i bio je jako, jako lep prijatelj. To su i ostali nastavili i došli bi ovde u džamiju da razgovaraju i da ulaze. Irine i Bački bi ušao ovde i bio naš veliki prijatelj i razgovarao sa nama. Rabin bi dolazio. Mi nikada nismo imali problem razgovarati sa onima koji su predstavnici, da tako kažem, drugih vera. Mi smo bili uvek prijateljski okrenuti prema svima. Zašto? Zato što smo bili sigurni u naše verovanje. I bili smo sigurni da nam to naše verovanje, sastanak sa drugima, neće razvodniti, niti nam oslabiti našu veru. I zato se ne plašimo da se družimo i da se rukujemo i da se popričamo i ako treba da se raspravimo. To nije problem. To nije problem. Drugi, oni se, na primjer, što vi spominjete, Vahabije, oni se ne druže ni sa ostalim muslimanima. Oni se druže sami sa sobom. Tako da oni nemaju nikakvog dodira i neke tačke da bi mogli da budu i imaju suživot sa svojom braćom muslimanima u nekoj džamiji. I to je problem. Vi ste pomenuli, eto sad, blaženo počinjušeg patrijarha Germana i rahmetli babu Hamdi od našeg muftije, da su bili veliki prijatelji. Ja znam da je rahmetli Hamdija Efendi Jusuf Spahić bio čovjek koji je vama dosta pomogao u životu i to je jedna stvar koju sam ja, kada sam saznao da ćete vi da budete ovde, hteo da vas pitam. Da vi nama razbijete, mislim da razbijete jednu, ne, to je teško razbiti predubeđenja kod ljudi, ali da pomognete da nam date taj odgovor koji negiraju i muslimani i pravoslavni i ovde, i u Bosni, i bilo gde, mislim, ljudi koji govore našim jezikom, oni smatraju da je jednostavno religija nešto što mora da bude vezano za naciju. I da je nemoguće da, na primer, Srbin bude musliman, ili da musliman bude Srbin, ili da je nemoguće da bude neko Hrvat i pravoslavac, ili Bošnjak i pravoslavac, ili bilo šta od tih stvari. Ja znam, na primer, tako sam barem čuo, ne znam da li je istina, da ste vi imali velikih problema i ovde u Beogradu, kada ste primili islam, ali da ste imali problema i sa ljudima iz Sarajeva i da vam je tu veliku zaštitu pružio muftin rahmetli babo. Imao sam problema u svojoj porodici. Zato što je moja porodica sa majčine strane bila vrlo, vrlo, vrlo pravoslavna. Oni su stvarno voleli pravoslavlje. Popa bi dolazio, njihovu slavu slavio, dolazio bi za slavu moga oca. Uvek je u kući bio taj izraz pravoslavlja. Kada je bilo vrlo teško sveštenicima da hodaju po Beogradu, oni bi dolazili u naš stan i izvršavali to što treba da se izvrši za slavu, tako da sam ja od malih nogu bio upoznat sa izražavanjem vere. I ja sam se lepo osjećao u toj okolini. Meni se to dopadalo. Ja nikada nisam rekao reč pop. Ja sam uvek njih zvao popa. Nekako sam im tepao. Ali to su bili jako hrabri ljudi u to vreme. Jer ići po Beogradu u to vreme sa bradicom i sa njihovom tašnom, kada je puno sveštenika bilo poslato u Sibir na prevaspitavanje i tako dalje, i kad ljudi nisu smeli ići u crkvu, bilo je teško. Ovde, ova džamija je trebala biti muzej. Plan je bio da jedna lutka bude u položaju seđde, što kad je čelo na zemlji, druga lutka bi trebala da bude u položaju koji se zove ruku, kada se sagibamo, polu se sagnemo, i radilo se na tome. Mi smo u ovoj džamiji
imali, to su Turci napravili 1522. godine, kad nije bilo ozvučenja. Oni su ćase stavljali, možete videti, u kube i sa strane po zidovima, tako da u svakom kutku džamije imate istu jačinu zvuka. Tako da nam nisu potrebni zvučnici i mikrofoni. Ovde su došli stručnjaci. I šta su radili? Iznad mihraba je bilo kul huvallahu ehad, Allah je jedan. Oni su rekli, to treba očistiti. Uzeli su žičane četke i počeli su peščani kamen da čiste i to je sve izbrisano. Onda su porazbijali sve te male ćupove. Zašto? Zato što su mislili da tu ima zlata unutra. Jer je običaj, ako ste videli na minaretu, pa imaju tri kugle ovakve, tu se ostavi zlato za opravak džamije. Oni su to sve porazbijali i uništili nam akustiku u ime nauke. U ime nauke, jer oni sve znaju. I oni sve znaju. A je bilo pokušaj da se to popravi? Pa bilo je, ali nije popravljeno. Mi ćemo to popraviti, ako Bog da, posle ovoliko godina, da imamo taj prirodni zvuk. Šejh Hamdi je ovde došao 68. 67. godine. Poslao ga je Rejs Ululema Sulejman Kemura i rekao mu, ti idi u Beograd, niko nije hteo da dođe. Niko nije. On ga je ovde poslao, islam je procvetao. Ljudi su počeli, džamija je uvek bila puna. Kad je učio Eza na minaretu, jedan komšija koji nije bio dobar čovek, gađao ga je vazdušnom puškom i tu ga je pored oka pogodio, mogao ga je oslepiti, on je tu imao jedan ožiljak. Takav je život bio u početku u Beogradu. Bila je borba. Ali je to bila dobra borba. To je bila borba za prihvatanje muslimana kao građanstva. Jer, ja sam to nekoliko puta rekao, u ono vreme, ako ste hteli ženu uvrediti, rekli bi joj ciganko jedna. Ako ste hteli muškarca uvrediti, rekli bi mu šiptare jedan. Cigani, Romi su u to vreme išli po dvorištima i svirali muziku, tresli tepihe, skupljali staro gvožđe. Uvek su bili optuživani da su lenji ljudi. A oni su bili najvredniji. Zato što su radili poslove koje niko nije hteo da radi. Nije lako tresti tepih. Niko to nije hteo da radi. Oni su ih radili i zbog toga su bili omalovažavani. Zbog poslova koje niko nije hteo da radi. Imali smo jedno, kako vi to zovete, multikulturno društvo. Imali smo Albance iz Makedonije koji su ovde iz Tetova gostivara, koji su ovde donosili pasulj, papriku, lubenice, pa bi on to odneo, na primjer, na Palilulsku pijacu, pa bi ga ti njega preko noći video kako on spava na svojim lubenicama, ili je narod uvek voleo da jede lubenice i po celu noć ste mogli da ih kupite i on je tu spavao. Imali smo ljude sa Kosova, Albance, koji su ovde gde je dole ova maksi, kako se zove, samoposluga, to je bila šipad, prodavnica velika nameštaja. I oni su tu imali one svoje tricikle, bicikle, i oni bi stavili taj nameštaj, ceo kauč, dve fotelje, ja ne znam kako, kao u crtanim filmovima, oni bi to lepo stavili i vozili od, kako se zove, od radnje do kuće, zato što u to vreme nije bilo kamiona, a kad ih je bilo, bilo je mnogo skupo i oni su od toga živeli, oni su pošteno zaređivali svoj hleb. To su bili muslimani koji kad bi završili svoj posao, došli ovde, klanjali i onda bi molitva koja je po zalasku sunca, akšam,
tu bi klanjali i onda bi sedeli ispred džamije i čekali jaciju. To je ona noćna molitva koja je minimum 1,5 sat posle zalaska sunca. Uvek je neko bio u džamiji. Jako su, i to su dobri ljudi. Šta hoću da kažem? Vernik je dobar čovek. Vernik je dobar čovek. I imali smo, zato što smo takvi kakvi smo, nikad nam nije bilo teško da razgovaramo sa bilo kime. I šejh Hamdi Efendija je bio, što se tiče, na primjer, pravoslavne crkve, bio je jako prihvaćen od njih, zato što su ga videli da je on normalan čovek. E sada, što se tiče nekih ljudi i mene, što se tiče nekih ljudi u Bosni, ja kad bi otišao u Sarajevo, oni su uvek komentarisali o mom naglasku. Kakav je moj naglasak. I to su bili neki ljudi koji nisu mislili su da čovjek samo koji govori jekavski, da je to to. Svako najviše voli svoj naglasak. Međutim, kad sam sedeo tu je uvek bilo puno studenata iz medrese. Gazi Husrebegove medrese. Uvek je bio, tu je muezin iz medrese i tako. I jedan mi od njih priđe dok sam tu sedeo i kaže, molim te, kaži mi šta ti znaš o Aleksi Šantiću, treba da napišem domaći zadatak. I sednemo mi i pričamo o Aleksi Šantiću i tako. I onda smo se svi sprijateljili i kad je ta okolina videla da se ovi đaci iz medrese sa mnom druže, da ja ne ujedam, to je sve lepo bilo. Ali sve Rejsul Uleme su me, osim jednoga koga nisam poznavao, su me volele. Svi su dolazili ovdje u Beograd, svi su me znali. Kada sam se oženio sa svojom razijom, otišao sam u Sarajevo, posetio sam Naima Hadži Abdića, koji je tada bio Rejsul Ulema, odmah izvadio novčanik i dao mi je poklon u novcu. Otišao sam kod njegovog verskog savjetnika Huseina Đoze, koji je bio jako, to je prvi čovjek odavde koji je, kako se zove, diplomirao na univerzitetu Al-Azhar, Husein Djozo. I on je bio naš najveći intelektualac u to vreme i on mi je isto dao poklon, onda bi se vidjeli u Begovoj džamiji, on je tu dolazio da klanja, tako da sam ja od njih uvek bio prihvaćen i dolazili bi ovdje na sabor u Beograd i onda bi ja njima kuvao čaj. I da vam kažem, bila je jedna ona za čaj, za vruću vodu. I ona imala otvor ovoliki. Ja nisam znao da je to radi pod pritiskom i da se tu samo voda stavlja, ne da se stavi čaj. I ja sam to napunio sa čajem i to je bilo strašno. Taj čaj je bio mnogo jak. Razbudili su se svi i onda sam ja to morao ovako da istresam. Bože dragi, šta ja nisam znao, šta sam radio. Tako da je to bio u ono vreme, mogu vam reći, bio je interesantan život. Zato što nismo imali terorizma, zato što nismo imali zvrndova koji su želeli da se istaknu u islamu, što bi drugima štetu radili. I onda nam je bilo lepše. Bilo je bratskije. Bilo je, nekako smo se osjećali slobodnije. Niko nije govorio loše o muslimanima. Opet to sam pričao, stojim ovdje ispred džamije, i šejh Hamdi dođe i preko puta stoji Branko Pešić, koji je bio gradonačelnik Beograda. I šejh Hamdi i ja pređemo ulicu i kaže šejh Hamdi, evo ovo je naš Abdullah. On je uvek govorio naš Abdullah. Ovo je naš Abdullah, on je musliman. I Pešić me pogleda i kaže, drago mi je, budite dobar musliman, jer nama su potrebni dobri vernici. U vreme komunizma on je shvatio da vernici nisu otpadak društva, nego da su vernici osnovni deo društva.
Ili ljudi koji imaju u sebi pravu veru, oni su postojani ljudi. Oni neće izdati, oni se neće prodati, oni neće promeniti partiju zato što im je neko dao novac. Oni su nepodkupljivi. Na takvim ljudima se zasniva država. Na takvim ljudima se zasniva zdravo društvo, gde truleži nema. I kad imamo zdravo društvo, onda možemo da idemo napred. Onda možemo, jer verujemo jedni drugima. Onda možemo jedni druge da nagradimo sa dobrom platom. Jedni druge da damo dobre radne uslove. Da oslobodimo sumnje jedni prema drugima da neko tamo ne radi koliko treba, nego da mesto da radi 8 sati, on radi 7 sati i 55 minuta i krade onih 5 minuta. To se ne dešava u dobrom društvu. Dobro društvo voli da radi ono što radi zato što imaju osjećaj zajednice. Imaju osjećaj da smo svi tu na istom brodu. I ako taj brod radi, nama je dobro. Ako taj brod ima neku rupu, svi ćemo potonuti. E to. E sada, ja ne bih voleo da je ovo društvo onaj Titanik. Ja to ne bih voleo. Nama je potrebno da smo na jednom dobrom brodu koji nema nikakvih rupa i da se dobro odnosimo jedni prema drugima. I zato da dođem na ovaj sada trenutak mi je bilo jako drago kada je i predsjednik države i predsjednik vlade, kad su rekli ovo što se desilo, pokušaj atentata i sa onim, kako se to, samostrelom, da je to, da to nisu, da su, da je to grupa muslimana, da je on pripada jednom odeljku muslimana, da se to ne odnosi na muslimane. Ograničili su se od toga, a ne kao što je nekad bilo, jedan musliman ili neko sa muslimanskim, islamskim imenom uradi nešto, svi su oni kriminalci. Ovo se, i ja sam jako, opet kažem što sam ranije rekao, ja sam jako zahvalan da je takav stav zauzet i da niko ne krivi čitav narod zbog jednog zvrndova koji je totalno se izgubio. Pa on nije znao, njemu nije bilo u njegovoj okolini pametnog ljudskog bića da mu kaže šta je islam. On je, Bog zna šta radio, oni imaju onaj svoj, kako se zove, chat groups, odavde, odande. I svi ti ljudi koji su na tim, svi su oni sakriveni. Nijedan od tih šejhova nikad nije ni na koga pucao. Uvek nađu neku žrtvu kome nešto fali malo u glavi ili da ima previše nezadovoljstva, ili da ne znam, neki nemaju devojku pa im je onda ceo svet kriv, neki nemaju para, da mu pare, ali za ovo moraš da nam vratiš to da bi nekoga upucao i sve. I onda ih ubede da će oni ići u raj i da će u raju biti 72 device i to u Kuranu nigde nema. 72 device se ne spominju u Kur'anu uopšte, a Kur'an je osnova islama. Bez Kur'ana, duškice moja, nema islama. Nema ništa. Eto ti sada. I gde su mu te 72 lepe device sada, pitam ja njega. Kad bi mogao da razgovaram s njime sada. Ako mogu nešto da pitam obojicu, muftija sad, vi ste pomenuli jednu interesantnu stvar, da samo vas jedan rejs nije voleo, a nije vas poznao. Nije mene. Htio sam da vas pitam, mi imamo eto situaciju tog nesrećnika koji jednostavno je uradio to što je uradio. I da li je glavni razlog zašto ljudi, čak i, mislim, to nije samo... Za mene je vahabizam diskutabilno koliko je to islam, a sa, bar taj koji oni propagiraju, da budem iskren. Moje neko viđenje je isto kao, na primjer, ovi bezbožnici što su ovde svojevremeno napravili
onaj haos kad su zapalili džamiju, što isto moramo da pomenemo. Niko nije... Mene i danas sramota zbog toga. Ja se i danas sjećam kako sam se osjećao te noći. Kad sam saznao za taj događaj. Da li možemo da kažemo da je neznanje, površnost u veri, formalizam i generalno svako neznanje i nepoznavanje drugih ljudi, u stvari to što izaziva ekstremizam kod tih nekih ljudi koji smatraju da će najbolje svoju ljubav, da tako kažemo, prema Bogu da pokažu, da kažu će da mrze neke druge ljude samo zato što su različiti od njih ili zato što ih uopšte ne poznaju. Kogod od vas prvi, pođešte vi? Babo moj, rahmetli, kada je došao 67. godine, 6. decembra u Beograd, on to uopšte nije planirao kada je završavao svoje studije nakon što se oženio sa majkom. Uopšte nije planirao da dolazi u Beograd. Njegova ambicija bila da bude profesor na medresi, Gazi Husrebegovoj medresi u Sarajevu. Ali sve to što se izdešavalo, znači on je Bošnjak, on Bosanac, Bošnjak, tada se to govorilo musliman sa velikim M. Bošnjaci tada nisu imali pravo da se deklarišu po svome obitavalištu Bosni. Nisu to dozvoljavali ni jedna ni druga strana koja je u Jugoslaviji bila dominantna. Pa smo tada, kazao mi je to on, tada u to vreme mi smo bili neopredeljeni. Ali smo bili Bošnjaci, nacionalno. Moja je nana Latifa nosila maramu i prekrivala je lice. Kada je došao taj zakon u Jugoslaviji da se hidžab mora skinuti, ona nije više izlazila na ulicu. To je bilo nakon Drugog svjetskog rata kada smo mislili da smo pobedili. Znači u komunizmu? Ukinut je hidžab 45. 46. Moja nana Latifa je preselila, Allah joj rahmetelje, 1952. godine, ja je ne pamtim. I onda je Sulejman Kemura Reis kao jedan dobar Reis, znajući da mu fali za Beograd osoba, a bio je razredni starešina kao profesor medrese Hamdi, rahmetli mufti, poželao njega da ga ima u Beogradu, a time bi mu se rešila i neka druga pitanja, između ostaloga i stambeno pitanje, jer je tu kraj Bajrakli džamije bila ova kuća čije zidove i obrise i dalje možete da vidite. Nije tada bilo tog islamskog ekstremizma, ali je bilo drugih ekstremizama i par ovih stvari koje sam spomenuo, koje su dolazile sa strane komunizma, koje možemo nazovemo i ateizma, ali vrlo često je to bio antiteizam. Vrlo često je to bio antiteizam i to znaju opredeljenici za bilo koju veru i ovaj moment koji je oslikao muftija Numan vezano za hrabrost patrijarha da radi u to vreme te neke stvari i svih tih sveštenika i da se tako ponašaju. Zahtevalo je jednu ovako, da kažemo, hrabrost. Jedan ekstremizam rađa drugi ekstremizam. I onda tu ide taj domino efekat. Jedan ekstremizam u globalističkom svetu rađa drugi ekstremizam. Pa između ostaloga i ovo što vas je verovatno ponukalo da dođete, da razgovaramo, da se malo družimo. Jer je Miloš ubio Miloša. Jer je Miloš konvertit ubio Miloša konvertita. I ja
sam isto tako kao babin sin jednoga Bošnjaka muslimana, bosanskoga Bošnjaka muslimana u Beogradu rođen i ja. Morao sam ja da primim islam. Bog zna u kojoj sam ja godini stvarno primio islam. Muftija Numan može da se seti toga datume i te godine, jer je on tada izgovorio šehadet i počeo je biti muslimanom. Ali negde Allah kaže u Kur'anu da su neki beduini kazali qalatil arabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Neki beduini tek što primiše islam, oni kažu mi poverovasmo. A Allah kaže Muhammedu alejsalam, reci im, niste vi još verujući postali, ali možete reći da ste primili islam. U tom smislu prevedeno je to, a aludira na stanje svesnosti o Bogu. I kada ljudi i dan danas dolaze i žele da prihvate islam, uvijek su tu neki motivi. Neko je motiv bila serija Žad ili Žadet, ne znam, tako je bilo. Nekom je motiv bilo, verujte mi da je nekom je motiv bilo sve ovo što se radi sa islamom i sve ovo što se radi sa muslimanima Gaze. Jedan čovjek dođe i kaže, ja hoću da primim islam zato što je to očigledno, da se sva nepravda skupila da ubije pravdu. Ja sam mu darovao ovaj primjerak Kur'ana na prevoda smisla Kur'ana na ćirilicu i rekao mu da to čita. I rekao mu šta on treba da kaže, ali ne samo da kaže. Nije to stvar kazanja i stvar jezika, nego da se s time složi, da taj izraz tu rečenicu, da niko nije Bog. Niko drugi nije Bog, sem sami Bog. Dakle, u afirmativnom iskazu, sam Bog jeste Bog, niko drugi, sami on, a Muhammed, kao da neko pita, a Muhammed mu je sluga, Muhammed mu je rob, Muhammed mu je poslanik, pečatni poslanik, kao što je to bio svako pre njega, pa i Isus. U smislu da mi vesnika ne poistovećujemo sa Bogom. Bog jeste Bog, a vesnik moj sluga. I onda nastaviš da činiš dobro delo, da dobro činiš prvo bližnjima. A bližnji nisu samo srodstvo. Bližnji je onaj ko se u tom trenutku, u bilo kom trenutku, nalazi blizu vas, oko vas. I to treba kroz taj život, na taj način, treba prolaziti što strpljivije i što bogožudnije, što bogožudnije i što strpljivije. Tu je bilo mnogo drveća oko Bajrakli džamije. Mi smo zarad ove zgrade, jer nismo uspevali da dobijemo prostor negde drugo, to drveće uklonili i nikla je ova naša škola, koja i kao medresa i kao fakultet treba da iznedri ljude za buduća vremena. A tu u hladu tog jednog drveta pored Bajrakli džamije, tačno ispod ovoga poslednjega prozora, vidjet ćete kada budete izašli tu, su sedeli profesor dr. Mehmet Begović, Kadija Lasić i privrednik Mustafa Mulalić 42. godine. Godine koje mi klinci pamtimo ovoga vremena socrealističkoga, pamtimo po seriji Otpisani. A to su te godine gde sam se ja gledajući tu seriju vrlo često pitao, a gde su muslimani Beograda dok se ovo sve sa ovim SS-ovcima i Nedićevcima i Ljotićevcima i sa ovim partizanima koji su glumili Dragan Nikolić Prle
i tihi i mrki, gde su nalaze muslimani. Jedna žena tu u Skadarskoj ulici, Mensura, ona je skoro preminula u 98. godini, je to vrlo dobro pamtila i o tome vrlo lepo pričala. Šta se tu dešavalo kada je preko noći začetnilo se i zabradatilo mnogo prijatelja, komšija, kolega i kako je bilo živeti u tom trenutku kao muslimanka. Supruga njenog muža muslimana koji je bio član zajednice i koji je bio ugledni privrednik, kako me kasnije u tom fašističkom momentu oduzeto sve, da je on oslobođenje i taj drugi komunistički moment doživeo u vrlo teškom stanju. Pa je krenulo negdje nabolje, a onda smo ušli u 90. i ponovo je krenulo na gore. I to smo doživljavali mi kao muslimani. Kada bismo hteli da se negde opredelimo za bilo koji pokret koji bi doneo poboljšanje ovoj našoj zemlji, kako je doživljavamo i kako ćemo uvek doživljavati, uvek nas se negde ili vrlo često nas se gledalo sa podozrenjem kao da nismo mi. Kao da nismo mi deo ovoga društva. A jesmo i tako smo vaspitavani da budemo i svojim postupcima se trudimo. Poučeni verom, poučeni Kur'anom, na mnogo mesta. Allah govori kako valja se opredeliti, napraviti jednu granicu između prostora gde se dešava, kao što je Bosna 90-ih i prostora gde živiš. Pa između ostaloga i ovaj Milošev, mislim na Žujovića, takozvanog Salahudina. Vrlo simbolično uzeto ime Salahudin, jer Saladin poznati je bio onaj koji se odupro krstaškim ratovima u odbrani, odnosno oslobođenju Jerusalima. Treba razgraničiti. Salahudin to nije znao, verovatno nije imao ko da mu kaže u tom iznajmljenom prostoru gde je pohađao neku veronauku, instant veronauku, koja je kroz taj pokret vehabizam negde skuvana u svoje vremeno, dok je Velika Britanija bila imperialistička sila koja je zamenila osmanlijsku imperialističku silu. Vehabizam je u to vreme skuvan i ostvaren. Njemu nije niko imao da kaže da ono što se dešava u Gazi treba da izazove kod nas emociju pozitivnu i solidarnost i spremnost da se pomogne, ali ne na način da se ubije stražar pred izraelskom ambasadom u Republici Srbiji, u njegovoj i našoj domovini, pa čak ni niko od službenika, a ne znam zašto sam rekao čak, verovatno zato što su oni politički povezani sa pokretom koji ubija muslimane Gaze, onda čak ni sa njima, jer nismo na bojnom polju, jer je nama dozvoljeno samo da ubijemo u samoodbrani. Da ne budemo šonje, to nas Kur'an uči. I to nas je učio Babo iz ove knjige. Da ne budemo šonje, ali da ne budemo nasilnici. I to je ta sredina koju u učenju islama vrlo lako možemo naći ako imamo dobroga, da ne kažem, instruktora, nije vožnja. Ali jeste opet jedno kretanje kroz društvo, jednog dobroga učitelja. Zato svakome ko želi da prihvati islam kao svoj put životni ovde u Srbiji i bilo gde,
uvijek savjetujem da se obrate u islamskoj zajednici i kažem, ono je oficijalno islamskoj zajednici, i kažem da ni tada, da i tada može da se desi promašaj. Jer vrlo često hođe ne rade svoj posao, nego su se razgrabili za pare, hođe i muftije i reisi. Razgrabili su se za pare, umjesto da se bave davom, pozivanjem na Božji put, predvođenjem molitve i, ovaj, i da to ne rade za novac, a da im vakufska direkcija, imovinsko, pravno, kadrovsko, bezbednosno, to treba da radi taj posao. Gde ste vi videli da jedan Božji poslanik Mojsije traži potvrdu od države faraona? Ali to treba da radi civilna uprava u islamskoj zajednici, a ne da se tome izlaže Hamdija Jusuf Spakić, beogradski muftije, bilo ko ko dolazi iza njega. Da bi se znalo ko šta radi u džematu muslimana, u zajednici muslimana Srbije, potrebno je i to saznati, i to se može saznati iz ove knjige. I u tom smislu se negdje nama iscrtavaju putevi, odnosno čitav taj, neću reći krug, Boga mi je lopta. Malo je komplikovanije odupreti se tome, ali isto tako potrebno da država radi svoj posao, da dobro čuva sve granice, nisu sve granice svoje, nisu granice Republike Srbije, samo ove koje nas graniče sa Republikom Bosnom i Hercegovinom, sa Republikom Hrvatskom, Mađarskom, Rumunijom, Bugarskom, sa Republikom Albanijom i sa Republikom Makedonijom i sa Republikom Crnom Gorom. Nisu to granice. Granice su i granice duhovnih jurisdikcija. Ako država u svojim upravama dozvoli da se u tom registru društava ili privrednih društava ili svakojakih društava registruje društvo, nevladina agencija ili organizacija koja ima za cilj da se bavi verskim poslovima, u ovom slučaju islamske zajednice Srbije, onda pravi konkurenciju islamskoj zajednici. A to ne treba dozvoliti. A to se unazad 30 godina dozvolja. I sa time sve crkve i verske zajednice kubure, imaju problem, jer je pružena ta prilika koja je napravila samo situaciju u kojoj se i sa državne strane iskazuje jedna nedoslednost u čuvanju granica između ostalog i duhovnih jurisdikcija. Jer pazite, ako se mi ne potrudimo, a potrudili smo se pa nije došlo do toga, da vojni hođa, vojni ima, vojni muftija, u vojsi Republike Srbije ide pod jurisdikciju bosanskog reisa ili turskog reisa ili albanskog reisa, onda mi nećemo imati strogo pov koje ostaje samo u granicama srpskih i srbijanskih institucija. U tome poučeni iz ove naše knjige, iz ove knjige koju je Allah objavio čovečanstvu, Kur'an, poslednji ajeti sure El Anfal, ajeti razgraničenja između ovoga i onoga stanja, između ovoga i onoga prostora, mi tu treba, ali za to nam je potrebno da imamo bolje, znanije učenike koji neće samo poznavati dobro arapski jezik, nego i bolje od svih ovde poznavati srpski jezik i srpsku etimologiju. Etimologiju srpskog jezika, da bi se što kvalitetnije prevodilo knjigu. Ali ne samo rečima, nego i delom. Postupcima, ljubavlju, voleti svakome, što voliš i sebi, uspeh od Boga na dunjaluku, na ovom svetu i spas od Boga jednog i jedinog. Sad kada je
pomenuta ta priča o čuvanju i duhovnih granica. Ja sam primetio, i to sam hteo da pitam, primetio sam jednu stvar. Ja sam čovjek kojeg dosta zanima, koji je verujući, zanima ga sve to i sad na tim društvenim mrežama, to je prava jedna eksplozija izlaženja nekih reklama za razne parahrišćanske i paramuslimanske sekte i pa čak i parajevrejske sekte, znači i sve one gađaju stanovništvo ove zemlje. Znači oni govore na srpskom jeziku, oni nisu odavde, niko od njih, ili neki čak i jesu, ali znači konkretno taj vahabizam, ne znam, neke pseudohrišćanske sekte raznorazne i neke pseudojevrejske sekte koje su baš onako, oni, da li je to u stvari rat protiv države, protiv zdravog tkiva u naciji, ko to finansira? Imate li vi neke informacije uopšte o tome, na primjer, ja znam par slučajeva nekih devojaka i muškaraca koji su do jednog trenutka živjeli nekim, ja shvatam da neko žive životom koji je neverujući, ali žive životom koji je neverujući i odjednom ti pređeš u ekstrem, vi ste malo čas spomenuli hidžab, ali ona ne nosi više hidžab, ona nosi nikad, a on je otišao u maksimalni ekstremizam, na primjer u nekom drugom aspektu, ja moj poznanik, ja sam pitao neke druge ljude o tome, oni kažu, dobija pare za to. Pa ko daje pare? O čemu se tu radi? Država nešto vas informisala ili da li vi imate neka saznanja o tome? Da li je to rat jednostavno protiv celokupnog stanovništva, protiv tradicionalnih verskih zajednica? Da li se to finansira iz nekih centara moći koji jednostavno žele da unište ono što je dobro u čoveku i u čovečanstvu? Pa evo, nadovezali ste se hidžab i nikab. To su samo pojmovno različite, u našem razumevanju različite pojave. Da, muslimanka mora da se pokrije. Da, ona neće prestati, ako je muslimanka, ona neće prestati biti muslimanka, ako je zaista muslimanka, ko to može izvagati? Bogu predanost. Sam Bog može, mi se u to ne petljamo, ali je Bog naredio pokrivanje i naredio je pokrivanje glave. I naredio je ženama Božijeg poslanika da pokriju i lice. Iz određenih predostrožnosti, ali cilj jeste da se čula. Jer to je naredba i za jedne i za druge. Da se ne bude pažnjo skretalo i da se ne bude zvrdalo. Na ulici koju delimo sa drugima, sada su i virtuelne ulice, pa su ljudi opet dali za slobodu sebi da se prema drugima obraćaju bez ikakvih skrupula. Pa je divljina, odnosno divljaštvo i na virtuelnoj džadi, na virtuelnoj ulici i na ovoj realnoj ulici gde možemo čuditi miris, ali i gde možemo zajedno pojesti ćevape, to ne možemo. Bog je naredio onako kako je naredio da se sačuva ulica, odnosno da se sačuva društvo i da se sačuva od pažnje skretanja drugih na sebe i da se sačuva od skretanja pažnje svoje na desno ili na levo, jer tu taj nimet, Božji blagodat, Božja ulica je Bogom stvorena da bismo mi mogli ići iz tačke A u tačku B, obaviti posao i vratiti se doma, a da pritom neko zbog nas ne zaluta ili mi zbog nekoga ne zalutamo. Pa je to, o tome se mora voditi računa. Latifa, rahmetli, babina, hamdina, majka, niti jednu sliku ima, ja ne znam kako ona izgleda. Babo je pokušao da mi je nacrta, mi smo to tražili, Mustafa i Muna i ja smo tražili da nam on nacrta. Normalno da nije umeo.
ali kroz taj moment i njenoga neizlaženja na ulicu, da ne bi kršila nepravedni zakon, a da bi ostala dosledna onome kako je htela da živi, a nije bilo vehabika, u smislu otpadnica od sržnog islama. Nije bilo. Ona je, kada bi klanjala, morala bi da skine i taj veo sa lica da bi klanjala, jer to se tada ne sme nositi. Ali kada bi hodala kroz ulicu, kroz čaršiju, trudila se da ne skreće pažnju na sebe i da svoju pažnju ne skreće levo. Da se mirnije prođe ulicom i da se mirnije živi. Danas se mirnije ne živi. Ima i onih hanuma, žena, koje stave i prekriju lice, a zvrdaju im oči levo i desno. Ovo je samo sredstvo da se to spreči, da se to smanji. A ima i oni koji uopšte nisu pokrivene po tome, ali se ponašaju striktno onako kako Bog voli, da se ne skreće pažnja drugima na sebe, niti da se svoja pažnja skreće na druge. Mi ta uputstva moramo zdravo prenositi iz Bogom objavljene i Bogom objavljivane knjige. Ovo je Bogom objavljivana knjiga u njenom posljednjem izdanju, preko pečatnoga vesnika. I siguran sam da su sile svakog zla, pogotovo ovih zala koji su protiv Hristove vere, Muhamedove vere, jedna je vera objavljivana Bogom, Mojsijeve vere, učinili sve, a to su sve vesnici, u nizu vesnika, od početnog do pečatnog, učinili sve da skrnave značenje i da obezbede, najnekvalitetniji prenos smisla božanske objave. Ja sam siguran u to da mi možemo očekivati još veće zlo, ali sam siguran u to da se mi moramo boriti da svakom zlu imamo odgovor, jer Bog će da kuša nas. On hoće da smo mi što bliži, on hoće da se mi izborimo, on voli da ne uđemo u letargiju. A letargija je u stvari najgori dušman čilosti. Letargija. A to da se te neke sekte razne finansiraju je neka kao javna tajna, da li imate vi te informacije o tome? Da li sarađuje sa vama država? Možda ste pominjali da država treba da radi. Saradnja sigurno je da postoji. Mi moramo da da li vam daju informacije neke o tome? Mi moramo da sarađujemo u dobročinstvu i bogobojaznosti, a ne u zlu i grehu. Tako da mi moramo da čuvamo granice svoje države i domovinu i u tom smislu pozivamo sve muslimane Srbije da se u što većem broju odazivaju i da služe armiju, vojsku Srbije i da doživljavaju svoju domovinu kao svoju domovinu. Tamo gde ti je dom, tu ti je domovina i ti to moraš da čuvaš. Jer je hubbul vatani minel iman. To je Muhammed alejhiselam govorio. Dakle, voljenje svoje domovine i sastavni deo verovanja. Nije onaj ključni, jer mnogi će da zamene ovo, voleti da zamene, ajde, Boga ćemo trojednovati ili petojednovati. A domovina je domovina. Ne, moraš Boga da jednuješ, da slaviš, da svetkuješ samoga njega, da mu nikoga i ništa ne pridružuješ i da voliš svoju domovinu i svakome u toj domovini kao što voliš sebi uspeh i spas. To je učenje koje dopire do nas preko učitelja koji su nam prenosili tu knjigu. I to je ono što znači Islamska zajednica Srbije.
A da li će biti izazova? Da. Da li ima mnogo novca da se troši protiv sklada i jedinstva u Srbiji? Da. Da li ima mnogo novca da se... Da, oni štampaju papire i preode ih u pare. To su cionisti, ja to uvek, ja nemam... Dakle, cionisti, jevrejski nacisti su štampari para i oni toga naštampaju i mogu da podele svuda. Pa i Velikoj Britaniji da osmisli u kuhinji svoje nekakav tamo pokret koji će se zvati po Abdul Vehab, da bi napravila nešto što je u cilju. Sva ona ratovanja u Alžiru pre Bosne su donela mnogo onih koji su takvog, to su legije muslimanskih stranaca, da tako kažem. Oni su prvi počeli da seku glave. U to vreme, 92. nije bilo kao 42. oličenje muslimana Fes, koga je mogo svaku da ubije. Za ovo je morao da pusti malo više vrata. A Bog zna ko je on. Dobro zna arapski, pa može da zna arapski i neko ko je, neko ko živi u Tel Avivu. Može. A može i da bude neki neuk koji je podlegao za malo novčanica. I onda su takvi tamo, čega su se naubijali? I Jevreja i Hrišćana u Alžiru. Naubijali su se te vradonje. Ne volim da koristim božansko ime El Wahab, darovatelj. Ne volim da ga koristim. A onaj koji je darovan, dakle, rab Boži, rob Boži koga on daruje, se zove El Mawhub. El Mawhub. Ili Abdul Wahab, sluga darovatelja, rob darovatelja. I onda bi to ime bilo na srpskom jeziku kako? Darko. Darko. I to kažem i Darku Trifunoviću, i Darku Radoviću, Božidar, i Darku Tanaskoviću, i svakom od tih Darka, da im je ime vezano za to i da ne koriste to ime. A ako ne, iz pijeteta prema Bogu, da ne koriste to ime iz pijeteta svoga ličnog imena. Ali, mnogo će para oni utrošiti, štampari para, mnogo će utrošiti da ugase svetlo Božje i neće biti dobro. Zato što istina uvek nalazi put, zato što svetlost uvek nalazi put, zato što ljubav uvek nalazi put i voda uvek nalazi put. Kad pomenuli smo odnos države i tradicionalnih verskih zajednica, to je dvosmerni odnos. Malo čas ste pominjali ovde da je bilo dosta drveća koje moralo bude posečeno. Znate što, skoro sam prolazio, ja znam da je postojala neka ideja tamo, davno je to bilo, ali ja se sećam, da se tamo između poslovnog centra Ušći i sada Palate Srbije napravi najveća džamija na Balkanu, ako ne u Evropi ili u svetu. Jeste vi čuli za to? Ne, ja nisam to čuo sreće. Davno je bila neka priča. Da, ali... To je bilo dok je bila Milka Planinc. Jest. Premijer. I Gadafi je ponudio da podigne džamiju. E, to je bilo tada. Kadafi je teo da podigne džamiju i to je bilo ponuda i nikad se ta ponuda nije ostvarila. Mi smo tu bili posmatrači. Niko nas nije pitao da li hoćete ili nećete. Mi stvarno hoćemo, nama je potrebno. Prostor današnjeg Merkatora ovog. Da. Nama je to potrebno. Uvek je džamija potrebna jer su nama džamije pune. Ova džamija je petkom puna, gore na četvrtom spratu, koji je veći nego po prostoru nego džamija, puno je, dvorište je puno, čak sada po ovom suncu ljudi klanjaju u dvorištu, pa ih ja pozovem da klanjaju ovde u hodniku, da ih ne bi udarila sunčanica, jer ipak je to, treba pola sata tu sedeti na suncu. Ne, što se džamije tiče, nama je potrebna džamija, nama je potrebno nešto da se malo, nešto što je... mi smo ovde silom prilika, Dušo. U ovoj zgradi mi imamo medresu i imamo fakultet. I imamo profesore iz Egipta, i imamo iz Turske, i imamo mene, i imamo studente koji tu spavaju, i to je puno. I nama je potrebno da nađemo druge prostorije da bi naša medresa mogla da ima više prostora,
gde bi imali ženski odsek, gde bi imali muški odsek, a pošto su svi univerziteti, evo ovde mi smo u Komšiluku, ovo je univerzitetski centar, zamislite kako je to lepo, da se džamija nalazi u sred obrazovnog centra Beograda, jezgro znanja. Tu je naša džamija. I tu bi bilo lepo kad bi ova zgrada bila samo fakultet. Onda bi bilo više prostora u njoj. I ja kad sam studirao, Duškice, ja sam studirao u amfiteatru koji je imao mesta za 300 studenata filozofija i to je bilo krcato ovako. Puno. I svi smo tu, ali smo imali imali smo lepo vreme. Najduhovitiji među svim studentima su bili oni koji su bili inženjeri, studirali su civil engineering. I u sred mi učimo Dekarta. I think therefore I am. Ja mislim, znači da postojim. I u sred toga onaj iz inženjerstva dolazi na biciklu i prolazi kroz amfiteatar, stane iza profesora koji drži predavanje, sa onom profesorskom odorom je taj na biciklu i kaže, ja sam samo u vašim glavama. I ode dalje. To je studentski život, dušo. To je ono što je lepo, razumete? I tako, i ja sam na toj strani života. Ja volim da se nasmejem, specijalno u teškim trenucima koje proživljavamo. Ja volim da olakšam sam sebi tu teškoću, a i ovi ljudi ovde. Jer znate u čemu je stvar? Naši ljudi i naše džematlije, kako mi zovemo, su se zabrinule kad se ovo desilo. I mislili su, hoće opet da nas optužuju da smo svi teroristi. Hoćemo moći slobodno da idemo da pijemo kafu, da nam niko ne psuje nešto zato što smo muslimani. Ja se sećam kada sam ovde bio pre 4 godine, pošto dugo nisam dolazio, bio sam, dobro, 5 godina, i ja sedim ovde u kafiću preko puta i prilazi mi jedan mladić i kaže, molim vas, sakrite se negde, sad će da dođu ovi huligani, da prave nešto, da se deru i da viču protiv muslimana i da prave nered. Ja kažem, gde da idem, neću nigde da se krijem, i ostanem tu na ćošku, i stvarno su došli u kolima i izbacili su se kroz prozore i počeli su da psuju mater svima muslimanima i Boga i sve, i okrenuli su na suprot saobraćaja ovde u Gospodar Jevremo su ušli, pošto smo mi jednosmerna sa desno na levo, oni su ušli sa leva na desno i počeli su da viču, i onda su videli da nisu imali nikakvu reakciju, ljude to nije interesovalo, i onda su otišli. Hoću da kažem, jedno društvo, jedan narod, jedna nacija, jedan grad, ne sme se meriti njegov kvalitet prema broju budala koji u njemu žive. Jer onda smo propali, onda nam oni rukovode naše živote. Moramo se ustreliti, usmeriti na one ljude koji žele dobro. E sada, neki ljudi su odgovorni po svom pozivu da žele dobro. Naprimjer, političari koji nas predstavljaju. Političar svaki ovde je drugačiji sistem, ali naprimjer u Australiji mi imamo glasačke okruge. Tako, ko dobije više okruga, čija partija dobije više okruga, oni su vlada. I svaki taj koji je dobio okrug, on se brine o ljudima koji su tu. I shvaćeno je da je vlada stvorena, da je koncept vlade stvoren, da se brine o ljudima. Ne da pravi konspiraciju protiv ljudi, ne da podvaja ljude, ne da favorizuje jednu grupu ljudi, na primjer neki koji imaju više para, ili neki koji su se prezivaju na ić, ili neki koji su odavde, ili neki koji su odande, nego da smo svi zajedno tu, Duškice. I to je i zadatak političara je da čuvaju integritet zemlje. A integritet zemlje nikad ne može postojati ako je zemlja raspačena.
ako je zemlja podeljena na neke grupice ljudi, zato što, na primjer, neki žive na Sandžaku, a neki žive u Vojvodini, a neki žive u Beogradu, i to je sve jedna država. To je sve jedna zemlja. Tu svi pijemo jednu vodu. Svi dišemo jedan vazduh. Svi smo tu zajedno i moramo shvatiti da smo tu bez obzira kako se osjećamo, na primjer, nacionalno. Zato što su nam koreni drugačiji, jer smo multietnička država. Srbija je multietnička država. Ima nas više, ali smo državljani Srbije. Meni su svi u porodici Srbi. Ja ne mogu sada da kažem da sam Kinez, ni u kom slučaju. Ja sam to što sam. Ja moram da kažem da je Muhammed Efendija imao veliki uticaj na mene što se tiče to. I njegov otac isto. Oni su rekli, Abdullahu, zašto se ti sebe ne zoveš Srbinom? I ja sam rekao, zato što mene ne interesuje nacionalizam. Ja sebe ne gledam kroz naciju. Ja sam musliman. Ja sebe ne gledam kroz biti musliman, ne gledam sebe da sam ja neki nacionalni musliman. Ja sebe gledam kao vernik. Ja sam zadovoljan. Meni je zadovoljstvo da sam ja vernik. Moja voda je moja vera. Ona mi daje život. To za mene nije bila najvažnija stvar u mom životu. Kako ću se nacionalno izraziti. I tu su bile dve stvari. Jedna stvar je bila na jedan put, eto, ja volim ljude, to nije problem. I onda smo sedeli jedan puta u džamiji, Šejh Hamdi, Muhammed i ja ovako smo sedeli i ja ne znam šta smo imali, da li smo imali neki mevlud ili nešto. I Muhammed kaže, kaži im da ih voliš. Znaš, džematu, ljudima, kaži im da ih voliš. I kako da im kažem da ih volim? I ajde, pošto ja njega volim, ja ću to da uradim. I ja kažem, ja vas volim. I tako je to počelo da se govori sa moje strane otvoreno o ljubavi. Ali šta se desilo? Imali smo ovdje jednu grupu divnih ljudi, studenata iz Sirije, iz Palestine, iz Jordana. I oni su, jedna grupa njih je svako veče, kad se završe predavanja, dolazilo u džamiju. Jedan od njih je bio student generacije, zvao se Jasar. Bio je jako visok, jako lep, tu je dolazio i ja sam razgovarao sa njim i sve. I ja njemu kažem, znaš šta, ja mnogo volim Šejh Hamdija. On kaže. I kad smo klanjali, kad smo završili molitvu, mi se rukujemo i Jasar kaže Šejh Hamdiju, Abdullah vas mnogo voli. I onda smo se zagrlili, znaš. I to je nešto, u ono vreme, to je ta prijateljska ljubav. To je ljubav koju svi treba da osjećamo. Osjećamo jedni drugima, prema jedni prema drugim. To je ljubav na kojoj se sve zasniva. Bez ljubavi nema života duša. Svako ko vam kaže ovo, ono ne. Princip života, osnova odnosa prema Bogu dragom je ljubav. Ljubav. Ne, nije odredba ova, nije odredba ona. A ako se klanja bez ljubavi, ne znam. To je između te osobe i Boga, ali sa ljubavlju je sve lepše. Lepo je, najlepše živjeti sa osobom koja volite. Mi se ženimo i udajemo sa ljudima koje volimo, je li tako? Niko se još nije oženio iz mržnje. Svi se zaljubimo, znaš, zaljubiš se. Šta se dešava sa mnom? Ne mogu da se poznam. Srca mi kuca ovoliko kad pomislim na nju. Ja sam ovdje radio u džamiji. Bio sam Šejh Hamdijev sekretar. I onda tu nije bilo radnog vremena. To se radilo od izjutra, znaš, do večeri. I ja izađem napolje da se nađem sa Razijom. I svi ovi, a da ide Abdullah? On kaže, nemojte Abdullaha da dirate. On nije ovdje. On je tamo negdje sa Razijom. Njemu je u glavi Razija. Znači, treba razumjeti ljude gdje su, kada su, u trenutku gdje se nalaze. Treba ih tu razumjeti i treba im
I treba im tu pomoći, omogućiti im slobodan život i slobodan pokret. I da se vratimo ovdje na našu situaciju. Mi moramo da shvatimo u ovoj zemlji da nijedan od nas nije bolji od drugoga zato što pripada nekoj naciji. Ne. Niti je automatski bolji od drugoga zato što pripada nekoj veri. Dobrota i boljost, ako postoji takva reč, se zarađuje. Na tome se radi. Na karakteru se radi. Čovjek se svaki dan usavršava. Čovjek svakog dana misli šta sam danas rekao što nisam trebao reći. Šta sam mislio što nisam trebao misliti, pa da mi Allah dragi pomogne da se to više u mojoj glavi ne dešava. To je jako važno. Znači, moramo puno energije upotrebiti sami na sebe. Mi imamo našu islamsku zajednicu koja se zove Islamska zajednica u Srbiji. Koja je bošnjačka islamska zajednica. Dudić Efendija je poglavar te islamske zajednice. I mi smo zajedno išli na hadž. Organizovali smo hadž zajedno. To je vrlo važno. Zašto? Zato što kad se ide na hadž, onda ste vi pokrijete kao muškarac. Žene se normalno pokrije. Ali kao muškarac se vi pokrijete sa dva peškira. Jedan oko pojasa i jedan preko ramena. Donji veš ne postoji. Razumete? Hoću da vam kažem, to je totalna otvorenost prema Bogu. I u toj totalnoj otvorenosti prema Bogu, ljudi, ako ste otvoreni prema Bogu, otvoreni ste prema ljudima. I na hadžu smo bili zajedno. I na hadžu smo one rituale napravili zajedno. Niti smo se svađali, niti smo se raspravljali, niti smo bilo šta jedni protiv, nego smo bili kao braća i sestre tamo, bez obzira što smo mi islamska zajednica Srbije, a oni su islamska zajednica u Srbiji, da su oni, kako bi se reklo, nije kako bi se reklo, nego kako je, administrativno povezani sa Bosnom, da je Reisul Ulema Bosne i Hercegovine poglavar islamske zajednice u Srbiji. Ali to ne znači da mi ne treba da razgovaramo. I to ne znači da oni imaju neki drugi islam od islama koji mi imamo. Mi imamo svi istu religiju, isti islam, iste pokrete u molitvi. Isti nam je Bog. I ako nam je isti Bog, onda ne treba između nas da bude... Naša organizaciona situacija ne sme nas zaustaviti od pravilnih odnosa jedni prema drugima. I to je ostvareno na hadžu. To je ostvarano tamo gdje je centar odakle je sve počelo. Da je Ibrahim alejhiselam sa svojim sinom Ismailom podigao prvu kuću. To je prvi hram podignut jednom Bogu. Prvi, nema drugog. Nađite mi, idite gdje god hoćete, u koji god hoćete zemlju, na koji god hoćete kontinent, u vade, vede, gdje god hoćete, nećete naći ni jedan hram da je podignut pre Kabe jednom Bogu. To je to i to mi čuvamo. Do dana današnjeg to Allah čuva. Allah čuva. Čak i ptice nekake na taj hram. Htio sam nešto da pitam. Sad kad pomenuste hadž, to me je zanimalo isto. Koliko je vernika ove godine otišlo na hadžiluk iz Srbije? Ja znam da Saudijska Arabija, ako se ne varam, ima neke kvote koliko oni dozvoljavaju, je li tako? Dobio sam ja punomoć od Ministarstva spoljnih poslova za muslimane Republike Srbije da predstavljam, bio je ovaj spor. I baš smo se potrudili oko dve stvari, uz Božju pomoć smo to i uspjeli, da vratimo kvotu onakvu kakva je bila, a kvota je bila
da kvota je bila 350. Ali da povećamo kvotu na 700 zajedno i onda smo, kada smo se za to izborili, dakle, nismo stigli za prošlu godinu, onda smo za ovu godinu to uradili, napravili smo taj jedan dokument i tu je Reis Nežmedin sa Ćipi uradio posao i onda smo to podelili sa braćom na ravne časti, 350, 350. Ali je još prošle godine bitka za povraćaj kvote uopšte, a onda i za povećanje izvojevana, alhamdulillah. Pa bilo mi razgovora sa... I sada imamo samo, pa da, mi smo, mene je ovlastio tadašnji ministar spoljnih poslova, gospodin Ivica Dačić. I to je bilo, i sve kasnije je rađeno u saglasnosti sa državom i to je ono što treba uvijek da bude princip saradnja za dobrobit i u nečemu što je bogobojaznost. Dakle, o tavanu alal birri, o tako, o da tavanu alal ithme, o da odvojan. Vrlo često su neki ljudi sarađivali u nečemu što je greh i u nečemu što je neprijateljstvo, međusobne podele i tako dalje. Da, tačno je, nama nije potrebno da nam negde neki centri drugi budu desno i levo centrale. Ni Ankara, ni Sarajevo, ni Tirana. Mi svi treba da imamo jedan centar tamo gde se okrećemo, gde je sada muftija Numan spomenuo ono gde je Avram gradio hram sa svojim sinom Ismailom. A to je taj hram u Meki, monoteistički hram. I iz svoje duše treba izvaditi sve kipove i sve idole čemu se sve ljudi klanjaju. A najpre ima to nešto sebe svetkovanje, pa onda i rodo svetkovanje i ide se onda u različite nacizme. Ali smo mi ovo uradili uz Božiju pomoć i uradili smo to i zajedno, i sa državom, i međusobno, i zahvala je Bogu. Sad imamo samo jedan problem, što je hadž enormno skup za naše džepove ovdašnje, i što se od tih 700 nije dovoljan broj, ali ćemo sačuvati tu kvotu, platit ćemo, ima tu odšteta, jer oni vas očekuju u tom broju i ako niste došli, vi morate da platite da biste sačuvali svoju kvotu. I sada je na nama organizatorima da platimo, da bismo sačuvali tu kvotu, a da u sledeću godinu uđemo organizovanije, možda napravimo neki fond štednje, pa možda tu negde se poslužimo, pa ako bude htela, ne verujem, ali bismo se obradovali. Što da ne? Što da ne? Nisu to neki veliki iznosi, ali da sledimo možda primjer Indonezije i Malezije, prvenstveno Malezije koja ima taj jedan sjajan fond za hadž i onda bi se organizovanije tome pristupilo, nadam se. Za sada nam je samo to problem. On je ove godine bio negde oko 6.000 evra i to je teško. Ali jeste, to je 21 dan boravka u hotelima. Ovo naše je bilo dosta visoke kategorije sa plaćenom aviokartom, svim transferima i boravak na bazi polupansiona. Tako da to kada bi se ovde 21 dan boravilo u hotelu Royal ovde, cifra bi se znatno približila jer... A onda, pored toga, bismo imali karte i sve to i onda bi ljudi shvatili o čemu se tu zaista radi. Međutim, i saudijska borba protiv ekstremizama ovoga ili onoga tipa, ideološkog ili stvarno terorističkog, je velika i oni u tome od vajkada pružaju izvanredan trud da bi se hadž kao hadž i sve ostalo što ima veze sa hadžom sprovelo i prošlo u najboljem redu.
Onda, pitao sam vas to, pošto znam da je Hadži ili odlazak na Hadži Luke, kako već, jedan od stubova islama, to je dužnost svakog muslimana da uradi barem jednom u životu. Tako je, to je naša obaveza. Ko nije imućan, nije ni dužan. Ali treba da ima nameru, jer namera je u svemu najbitnija. Imati bogožuđe, a to znači nameru da za rad Boga obaviš neko dobročinstvo. Mnogo dobročinstava propadne zato što nema te namere. Eto, to bih kazao, da bi, moraš da imaš nameru da to Bog primi, tvoja namera ne sme da bude aplauz. Nešto što ćeš dobiti od ljudi kao neko priznanje. Tvoja namera mora da bude da zadovoljiš gospodara svetova. Nije to njemu potrebno. Ta namera bogožuđa je nama potrebna. Da. Pomenuli ste malo čas, mislim, jednu stvar koja mi odzvanja da mi smo kao društvo, zahvaljujući tome što smo prihvatili neke norme zapadnih društava, dozvolili nešto što čak, bez obzira što taj komunizam je bio, kako ste vi sami rekli, i muftije isto, Numan, bio strašan prema pripadnicima svih verskih zajednica i verujućim ljudima, nije dozvoljavao te neke stvari, dozvolili su da na osnovu tih nekih nevladinih organizacija raznorazne sekte se registruju. Ja znam da pravoslavnih crkava ima 4-5 registrovano u Srbiji, pretpostavljam isto tako i te. Ima jedan interesantan stvar za koju ja znam, ali većina ljudi ne zna, postoji nešto u islamskoj zajednici, mislim u islamskoj zajednici, nego ga kažem među muslimanima, što se zove paradžematijom. Ako možete da ispričate šta je to, kakve probleme ti ljudi stvaraju vama kao iskrenim muslimanima, i kakve probleme oni stvaraju društvu i šta se tu stvari, šta tu klija kao neki, ko, ne znam ni ja kako bi to opisao, šta odatle izbije iz tih paradžemata, šta su ti ljudi? A to su normalni ljudi. To su ljudi koji imaju razloga da osnivaju svoje džemate, svoje zajednice, to je problem. Kod nas to nije toliki problem koliki je problem u Bosni. I oni uvijek imaju izgovor da, na primjer, ne dopada im se neko, Rejsul Ulema nije takav, on bi trebao da bude ovakav, ovaj hođa nije takav, on bi trebao da bude ovakav, i onda oni osnuju svoj džemat. Mi muslimani treba da imamo jedan džemat. Oni sa tim svojim paradžematima sebi neće ništa pomoći i o njima će se ovako pričati, ali napretka tu nekoga nema. Na koji način su oni podstaknuti da to rade i da sa time razbijaju islamsku zajednicu? Evo da vam kažem jednu stvar. U Srbiji politički. U Srbiji je od vajkada, i tu su i moji pradeda i moji dedovi bili, bila je radikalna partija. I radikalna partija je uvek imala najveći broj poslanika i najveći broj glasova. Kad se završio komunizam i kad su došli ovde izbori, najveći blok i najveći procenat jedne partije imala je tada partija, ja ne znam kako su se zvali, radikalna partija. I onda su oni promenili svoje ime, ali su uvek imali jedan blok, dok su sve ostale grupe koje su postojale, to su bile male partijice, koje su se ujedinile, i kad su se ujedinile, one su mogle da formiraju vladu. Primer, znači, jedinstvo dozvoljava da se nešto uradi. E sada, mi kao jednopartijska ova islamska zajednica u smislu... džemata, jednodžematska. Jednodžematska, tačno. Jednodžematska islamska zajednica, mi nemamo potrebu za paradžematima. Oni tu neće nikakvu sreću naći u tome. I treba ih pozivati. Ja kad sam bio u
u Bosni, u Sarajevu sam bio na jednom intervju. Ja sam ih pozvao, moli vas, vratite se, nađite zajedničku reč. Neće vas niko pojesti, neće vas niko ujesti. Vi ste tu, imate istu veru, isti jezik, isto sve. Dogovorite se. Ako imate neku kritiku za bilo koga u islamskoj zajednici, kažite im to. Ne morate osnivati islamsku zajednicu zato što vam se neki hođa ne dopada. Onda bi imali 350 miliona islamskih zajednica. E, meni se ovaj hođa ne dopada, idem da osnivam islamsku zajednicu. Ne, to nije, to je izgovor. To je vrlo plitak izgovor. I onda ja neću da ih optužujem da tu imaju neki strani uticaj, da je to neka konspiracija, jer ako o tome počnem, nikad se nećemo pomiriti i oni se nikada neće integrisati. Ali ako imaju svoju džamiju i ako klanjaju u njoj, zašto da ta džamija ne bude deo zvanične, legitimne islamske zajednice koja ima svoje strukture? Zamislite koliko, kad vi pogledate Bosnu, koliko je ona razvijena u pogledu struktura. Imaju medrese, nekoliko medrese, imaju fakultete, imaju sve što im je potrebno što se tiče obrazovanja, imaju džamije u koje ljudi mogu da dođu da klanjaju, imaju sve što im je potrebno da funkcionišu kako treba da bi zadovoljili duhovne potrebe vernika. I sada mi izmišljamo neke paradžemate. I šta mi u njima radimo? I onda se nekom, na primjer, ne dopadaju derviši, zato što derviši kažu la ilaha ilala više nego iko drugi, nema drugog Boga osim Boga, nema drugog Allaha osim Allaha, nema drugog božanstva osim Allaha. I oni to ponavljaju stalno, ja to mnogo volim lično. I šta je to sada? Treba dozvoliti ljudima da izraze svoju veru. Znaš, mi više imamo naklonosti prema pijanicama nego prema dervišima. Razumete? Više jeste. Oni sede tamo u kafaniji, jedan pije pivo, drugi pije kafu i to je u redu. A alkoholu se ne treba približavati. Alkoholu se ne treba približavati. A onda ljudi koji su tako radikalni kao vehabije bi optuživali ovaj tako nešto. Dakle, optuživaće sufije, derviše, a ovamo, dakle, bilo kakav radikalizam je neprihvatljiv. Buđav. I bilo kakav radikalizam u poslušnosti otežava malo život, a isto tako u neposlušnosti pretvara život u divljaštvo i divljanje ličnih sujeta. Znači, da. Ono, pa ako ćemo biti negde onako složni, onda moramo da budemo skupina, moramo da budemo džemat, moramo da imamo dogovor, moramo da imamo ono što se na arapskom kaže šura, to je taj sabor, savjetovanje. Dakle, i moramo onda donositi malo zajedničke odluke po nekim pitanjima, pogotovo onim pitanjima kojim se mora iskazati većinsko mišljenje ili konsenzus da bismo upravili pravac zajednice u tom pravcu. Dakle, mi moramo donositi tu odluke i zato je poziv svima da se ukinu para džemati i da svi budemo delovi jednog džemata. Jednog džemata znači jedne zajednice koja Boga jednuje, koja pripada samome Bogu, a razgranata je po Srbiji. Jer to je to. Mi smo ukorenjeni svi u Bogu. Od njega je bilo ono budi da budemo. Ali smo svi razgranati po ovoj zemlji. Bilo da mislim na zemlju kao vaseljenu ili da mislim na zemlju Srbiju kao domovinu. Znači, svjesni smo te činjenice da su, zahvaljujući tom nekom neznanju našeg naroda, nepoznavanju sopstvene vere, ekstremizmi kod nas dosta česti. Ima jedna interesantna rečenica koja kaže da prosečan čovjek ovdje samo hvata formu, nikad suštinu sobstvene vere i da zbog toga idemo u ekstremizme
ja tako veru i doživljavam, hoćemo na prečac i preko reda da dođemo do raja i do Boga kroz neke ekstremne akte. Koji je vaša poruka, poštovane muftije, za vaše verujuće, za vaš džemat, za građane Srbije, za državu Srbiju, šta treba da se uradi, kako da se spreči da ti ljudi više ne, na raznim stranama, da oni ne gube, da ih mi ne gubimo od nas kao braću našu i da oni ne gube duše svoje u tim nekim besmislenim stvarima koje rade, bilo koje vere da su. Pouzdanje i vera u Boga kao prvo, dobročinstvo prema svima, ljubav prema Bogu i ljubav prema ljudima i želja za miroljubivo življenje i suživot bez obzira na veru, bez obzira na bilo šta. Mi smo zajedno i moramo uvek raditi na tome da budemo zajedno i da svako nađe u sebi snage da može da bude što bolji u životu i što korisniji i sebi i svojoj okolini u životu. I da vas također pozovem da dođete uvek kod nas u džamiju. Uvek ste dobrodošli. Džamija je otvorena od izjutra, od sabaha, od zore, pa do noći kad se posljednja molitva obavlja. Uvek su vrata otključana, uvek ima neko da vas primi i uvek će neko sa vama porazgovarati, popiti kafu, popiti čaj, dobrodošli. Mi smo svi komšije jedni drugima i kao komšije se trebamo voleti i pomagati. I hvala vam što ste došli ovde i hvala vam što ste ovo snimili i hvala vam na pažnji. Znači, svjesni smo te činjenice da su, zahvaljujući tom nekom neznanju našeg naroda, nepoznavanju sopstvene vere, ekstremizmi kod nas dosta česti. Ima jedna interesantna rečenica koja kaže da prosečan čovjek ovdje samo hvata formu, nikad suštinu sobstvene vere i da zbog toga idemo u ekstremizme, jer tako veru i doživljavamo, hoćemo na prečac i preko reda da dođemo do raja i do Boga kroz neke ekstremne akte. Koji je vaša poruka, poštovane muftije, za vaše verujuće, za vaš džemat, za građane Srbije, za državu Srbiju, šta treba da se uradi, kako da se spreči da ti ljudi više ne, na raznim stranama, da oni ne gube, da ih mi ne gubimo od nas kao braću našu i da oni ne gube duše svoje u tim nekim besmislenim stvarima koje rade, bilo koje vere da su. Pouzdanje i vera u Boga kao prvo, dobročinstvo prema svima, ljubav prema Bogu i ljubav prema ljudima i želja za miroljubivo življenje i suživot bez obzira na veru, bez obzira na bilo šta. Mi smo zajedno i moramo uvek raditi na tome da budemo zajedno i da svako nađe u sebi snage da može da bude što bolji u životu i što korisniji i sebi i svojoj okolini u životu. I da vas također pozovem da dođete uvek kod nas u džamiju. Uvek ste dobrodošli. Džamija je otvorena od izjutra, od sabaha, od zore, pa do noći kad se posljednja molitva obavlja. Uvek su vrata otključana, uvek ima neko da vas primi i uvek će neko sa vama porazgovarati, popiti kafu, popiti čaj, dobrodošli. Mi smo svi komšije jedni drugima i kao komšije se trebamo voleti i pomagati. I hvala vam što ste došli ovde i hvala vam što ste ovo snimili i hvala vam na pažnji. Hvala vam što ste pristali na ovaj intervju. Pa isto je ovo, znači la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, niko nije Bog sem sam je Bog. Onaj koji nam daje dah, udahnitelj, od koga zavisi. To se na arapskom kaže Allah, udahnitelj, da kažemo.
i tačno se vidi taj dah. I samo njemu pripadamo svi. A vesnici su Božije sluge, Božiji robovi, odnosno ovaj, pripadnici. Oni su njegovo vlasništvo. Mi svi smo Bogu ovaj, srobljeni. I ova mi je izreka ovaj, ili hadis Muhammed alejselatu vesselam najznačajniji hubbul vatani min al iman, da voliš svoju domovinu je sastavni deo islama. Hvala. Bogu dragom.